sada ne bi trebali uopšte da budu pušteni ovde, zato što nisu došli brate ovde, jer hip-hop kultura u Srbiji je podeljena tako da reperi uopšte ne poštuju brekere, reperi ne poštuju crtače grafita, reperi ne poštuju čak ni DJ-eve, znači reperi su toliko jedna nabeđena bagra, napačena, selfish, kako se to kaže? Sebična. Tako da, mi bi sada trebali da slušamo techno ili folk ili nešto, jer ja ne vidim ni jednog od ovih repera koji se ovde puštaju. Subota, popodne, ne nastupaju ni u Švici, ni u Berlinu, niti bilo gde gde su mogli da ono, daju svoje opravdanje za njihov izostanak ovde na ovom mestu. Tako da, reperi će uvijek biti na moje meti, na prvom mestu moje snajper liste. Tako da, brate, bila bi da ne puštaš više nikoga. And now for my next number, I'd like to return to the... Zašto? Zato što kad snimaju spot, snimaju se ispred grafita, zovu brekere, razumeš, da bi bili što više hip-hop. Pa mislim, e, buraziri, nema vas. Znaš, samo za taj kredit hip-hop slave, onda ubacuju grafite, onda kao idu pod neke mostove, znači mi smo leželi pod vagonima, u govnima, mi smo spavali u žbunju po 4 sata da bi nacrtali taj grafit, a sada dolaze svi ti reperi sa naše scene i snimaju se ispred tih grafita, znaš. Mislim, to je to, jebi ga. Onda dolazimo do momenta gde grand igračice traže pare da bi igrali u spotu, pa i treba traže pare, kao što bi i svi mi trebali da tražimo pare za te grafite u spotovima gde su oni real. Razumeš, tako da hvala vam na pažnji.